Osnovna škola Dimitrije Tucović Čajetina status eko škole obnovila je prošle godine, a za glavnu temu odabrala je biodiverzitet. Koordinatorka eko škole Zorica Milosavljević kaže da će se ova tema uz određene novine obrađivati i ove školske godine. Istakla je da je do sada u okviru ovog projekta mnogo toga urađeno, prvenstveno zahvaljujući nesebičnom angažovanju učitelja, nastavnika, dece, ali i predstavnika lokalnih institucija koje pružaju razne vidove saradnje u oblasti zaštite životne sredine. Mi smo ove godine realizovali, prethodne školske godine realizovali tri projekta, Toyota projekat, Veliki lov na biljku, da smo dobili kao nagradu 20.000 dinara koje treba da utrošimo za unapređenje rada škole. Realizovali smo projekat Mladi ekoreporteri i Tetra Pak konkurs. Tri projekta u okviru ovog programa Međunarodne eko škole. U tim projektima je bilo uključeno mnogo dece, mnogo učitelja, mnogo nastavnika, mnogo energije i vremena. Naravno, mi i svake godine je primetno da nam se sve više priključuje i odnosno uključuje u te aktivnosti sve više nastavnog osoblja i učenika. A finale je bio Eko Vašar, to je stari projekt nekako dan na kraju školske godine kada smo realizovali i na centru Zlatibora i u parku u Čajetini prodajnu izložbu đačkih radova i donirali novac deci sa smetnjama u razvoju Zračka. Status eko škole imaju mnoge škole u Srbiji, ali i Milosavljevićka sa ponosom ističe da što se tiče rada, uspeha i saradnje na lokalnom nivou, eko škola u Čajetini prednjači. Mi toliko radimo da kada izađemo pred javnost ili kada smo na nekom skupu, da je to nemerljivo, da se to toliko vidi koliko mi odskačemo odnosno na druge škole i da je sve, ništa ne moramo, mi čak ne možemo sve da iskažemo koliko radimo. Nemamo vremena, nikada nemamo prostora da pokažemo drugima koliko se radi. Ali eto, mi imamo Facebook stranu, imamo sajt škole, imamo i lokalne ove medije, znači svi nas emituju, sve vesti o nama. U eko školi očekuju da će i ova školska godina biti uspešna i da će u realizaciju planiranih aktivnosti biti uključeno puno novih saradnika.